Dobar dan svima. Želim da najavim svoje sutrašnje gostovanje na Happy televiziji u jutarnjem programu iz više razloga. Prvi razlog je što pričamo o jako bitnim stvarima, a to su online kupovina, prevare putem interneta i dajemo savete našim najstarijim sugrađanima kako da se zaštite. Drugi razlog je što pričamo o deci, o online nastavi, da li je dobra, koje su posledice, da li je loša i tako dalje. Pokušavamo da damo neki pametan savet roditeljima u ovom zaista teškom vremenu. I treći razlog je, pričamo konačno i o sigurnim porodilištima, o tome dokle je projekat došao, kada možemo očekivati implementaciju prvog pilot projekta i kako ćemo konačno zaštititi naše bebe i naše roditelje u porodilištima danas. Kako ćemo jedan verujući sistem narukvica zameniti sa jednim savremenim sistemom i kako će to izgledati putem otiska prsta, kako će svi biti sigurni. Dodatni razlog je što se voditeljka zaista izuzetno pripremila za moje gostovanje koje traje duže od pola sata i postavljala prava pitanja, samim tim emisija će biti još gledanija i još zanimljivija. Pozivam vas sutra ujutru da pogledate i da date svoje mišljenje, eventualno ukoliko imate neki komentar, prihvatam sve sugestije. Dodatno iznenađenje je da delimo i neke poklone u vidu knjiga. Vidimo se sutra ujutru i gledajte jutarnji program. Prijatno!